Hajde tebe prvo da čujemo. E pa Ivana, to je bilo... Oslušaj svakodnevne vaše prepirke. Pa nije više. To je bilo pre koliko dana? Pa ima, 3 nedelje. Šta jutro, šta pričaš? A nije 2. Pre 2 nedelje. Pa da, tada u tom periodu sam ja nekako... Rat ovde bukti. Budva opovo. U tom periodu... Samo malo, molim vas! Dobro. U tom periodu sam ja dosta preispitivala sebe i ja sam neko ko stvarno, ko se teško nosi i sa komentarima zadrugara i sa nekim epitetima i sa nekim stvarima koje, na primjer, koje mi postavljaju pitanje gledalci gde daju neke svoje zaključke i sa pitanjima novinara i svašta nešto gde ja stanem i velim, pa zašto ja? I tako dalje, i tako dalje. Pa da li je moguće? Pa onda upadam i razmišljam. Izmišljam neke stvari i neke teorije u glavi. Jel si stvarno zaboravila te teorije ili još uvek ti neka živi u mozgu? Ne, stvarno ne. Pa znaš kako, Ivana, ja sam rekla sve ono što se meni desilo u životu, ovo je limunada. Generalno, ja kad pogledam, stvarno, ja sam kroz život nekog uvek išla... Može, naravno, mi će. Uvek išla hrabro i ništa me nije interesovalo. Nekako nisam se osvrtala na komentare drugih ljudi. Nije me stvarno zanimalo ništa i gledala sam nekako da ispunim taj svoj cilj. I to je to. Ne interesuje me što će mi ko reći. Gde sam ja, znaš, u nekim trenucima ovde... Prosto, eto, i zaljubila sam se i preemotivna sam i šta da radim, tako je kako je. Ali stvarno u poslednje vreme sam došla malo k sebi, vratila sam se i mislim da se to zaista i da primetiti. Ne opterećujem se šta će mi ko reći. I što vidim, ne vidim. Prosto ne mogu više da jedem sam u sebe. Znaš, najgore je kad čovjek jede sam sebe i onda stvarno bude loš i po sebe i po druge i šalje možda neku sliku o sebi kakav zaista i nije. Tako da više ne upadam ni u kakva razmišljanja. Super sam. Opet kažem, ne mogu ja da ugodim narodu, da li će mene neko da gađi jajma ili neće, ili će biti ovako ili će biti onako. Meni je bitno da sam ja dobra sebi, svojoj majci, Dejanu. I to je to. Naravno, i sad će i Dejanu rođendan, jel živiš malo u strahu šta će da stigne, da će da te neko podrži, neće? To, o tome, Ivana, to mi je katastrofa. Dobro, normalno je da imaš strah, da. Kad god odem kod Darka na intervju, on me uvijek ispituje nešto, pa šta misliš šta njegova porodica, pa šta misliš šta njegov brat misli o tome i tome, pa šta misliš šta kaže sad njegova mama na ovo, šta mi, meni to pakao. Da, naravno da nekako i strahujem i šta će reći i kako će reći. I opet kažem, on je rekao svojim roditeljima tu i da oni nešto pretrano i ne pišu i vamo i tamo. Ali opet kažem... Je li to rekao malo možda da spreči ako nešto žele loše da napišu? Ne loše da te vređaju, nego kao... Pa ja mislim zbog svega. I zbog mene, i zbog nekih situacija koje su se dešavale pre mene. Da se tu sad ne bi ulazilo u neke rasprave i tako dalje i tako dalje. Mislim da ima još 3 nedelje do kraja realitija i kad budemo izašli odavde da će svako imati da kaže šta hoće i to je to. Nije sad da ima još 5 meseci pa da mora neko da tu upozorava nešto. Ali naravno ja bi voljela da ja znam, razumeš, neke stvari. Tako da, eto, to je to. Danas sam ceo dan napeta, sve nešto ležim tamo pa ne mogu da spavam, pa šetam, pa kao šta ti, pa nima ništa. Generalno da, imam neki, da kažemo, strah, ali opet, kažem opet, i da njegovi i nisu za moju njegovu vezu zbog situacije koje su se dešavale, ja bih shvatila i da se ono predeli za svoje roditelje, što je i normalno, što i treba da uradi, naravno ne bi mi bilo lako, ali opet i to kapiram, ako me razumeš. Misliš da bi ih poslušao? Pa mislim da ne treba da ponavlja iste greške. Da ni jedna žena nije vredna odnosa sa roditeljima. Eto, to je neko moje mišljenje. Hvala, Aleksandra, interesantno. Dene, ajde da čujemo tebe. Evo neki čiki u bele bandinima traži gruju. Dene. Dobar dan, Ivana. Dobar dan. Dobar dan, svim gledacima. Ne bih ni znao da sam tu ja na snimku, da mi nisu rekli. Ja ću kratko prokomentarisati ovo. U suštini imala je to kod toga da li je zahtevno kod te titule, anketa, nemam pojma kako da nazovem više. Ukratko sam i njoj objasnio, ukoliko ne možeš se nositi sa situacijom kada si akter u realitiju, a nisi komentator, onda možeš slobodno da izađeš napolje. Jer ovdje je stvarno bilo toliko učesnika
koji su bili nebitni, statuje koje flaše ovde vidiš, ali ne obraćaš pažnju na njih, moraš izazivati da li pozitivnu ili negativnu reakciju, nisi došao ovde da sediš, kukumačeš i sediš u ćošku, određene stvari, neke stvari nesmešne da izgovaraš, moraš da znaš kako ćeš se ponašati u određenim trenucima, ali to da li si pozitivna ili negativna nije bitno. Bitna je reakcija i da te ima. Pa da li si prva, druga, treća, pozitivna ili negativna, tu si. Znači, došao si ovde da zaradiš pare, moraš popuniti program, prostor, programsku šemu, kao što je bilo i da se komentariše ovde svakakve budalaštine. Tu smo gde smo i nema tebe šta to da remeti. Ta titula prođe za 15 minuta, niko ni ne zna šta je bilo prošle nedelje, da. Tako da to ne treba da te remeti. I u suštini to jeste tako, ukoliko neko ne može se nositi sa situacijom, to sam njoj rekao, nemoj više nikad ulaziti u reality. Mm-hmm. Ako ćeš biti komentator i moći da komentarišaš sve jednu temu i opet da trpiš sa druge strane osude, da ti možda si nekog nagovorio na nešto loše, da si ti možda, moraš i sa te strane da snosiš različite odgovornosti. Jel se osjećaš odgovorno nekada kada ona izglasana, na primjer, kao što je bilo na toj anketi za... Eto, pa nema šta, ja nemam svest i ni kontakt sa narodom da bi ja znao zašto oni glasuju. Mi ovdje imamo jednu sliku o nama, a oni imaju drugu sliku zato što oni gledaju malo drugačije. Onda naravno imamo ljude koji tračare, koji daju mnogo bolju i širu i kvalitetnu sliku o svemu što se dešava u kući. I onda oni kroz određene komentare Marka, Sandre, Miće, Mikija, Karića mogu da stvore sliku na osnovu što oni gledaju i da im neko njihovo... Da, i onda su mogli da čuju, predsedavajuću tračaru koja komentariši negde da može da upotpuni neko, potpuni njihovo mišljenje ili da razvrstaju to svoje neko viđenje. Tako da... Da, hvala na fotofinišu. Moja vektorova skala je dobra. Tako da, što se tiče toga, svako snosi svoju odgovornost, a bitno je da si tu. Pa sad, kako je ko dogovorio, kako kome ide, ne možeš da miruješ i da sediš u ćošku u realitiju. Takvi su izašli na početku, rekli, jao, divna Magdalena, dobra. Ma nije dobra, ne možeš biti sedeti ovde i da mumlaš u sebi u bradu, ne znaš šta da kažeš. Idemo kući. Tako da, to sam njoj objasnio ukrutku i to je to što se tiče tog snimka. Okej, rođendan. Očekuje željno. Jeste, jeste, ali ono... Krofne si poručio 7 puta, nije, ko promijenio zlato. Sam, promijenio sam krofne, budu dušeci. U teze mi pukla i peta, tako da nek mi dođe željno. Ja samo nešto poručujem. U suštini ne treba mi ništa. Nek da stigne se za drugare, naravno da ja dođem sa plastikom na svoj rođendan da pokupim šta mi treba da imam do kraja, da ne moram u prodavnicu otrčim. One krofne si poručio, ja mislim ja ću ti kupiti šta uve. Šta ću malo da kuliram na bazenu. Tako da rođendan mi ide, nisam pod nekim stresom, malo mi ono čudno mi je, znaš, kao sad će mi kao Keva nešto napisati, da mi ne napiše nešto, znam ona kad se zalaufa tamo i rekao sam im Instagram da batali. Jel si namjerno dao znak mami da ti ne napiše ništa jer se plašiš da će možda da potkači, ne ružno, nego onako, da će staviti do znanja da nije za tvoju vezu s Aleksandrom, pa ne, želiš odmah da je sprečiš ne. Pre nego što se desi. Da je to nešto toliko glasno, jako i efektno, to bi već bilo, mislim, komentarisano kroz novinare i kroz neka pitanja, bilo bi to pokrenuto kao tema, tako da mislim to nije toliko jako. Da su neke situacije zasmetale naše reakcije, naše ponašanje, da, ali koliko mogu da zasmetaju njene reakcije mojima i moje reakcije mogu njenima da zasmetaju. Tako da ja niti sam školovan, ne znam, na Cambridgeu, pa da kao sad moj Dejan, moj sin, moje pile, moje zlato, nisam ni ja sam svoj, da. Tako da ne treba tu puno da se zalazi. Hvala Dejan, čujemo Anu Jovanović. Ana, dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, Ivana, tebi svim gledalcima. Pa ja sam baš, na primjer, pričala i sa Aleksandrom. Ona je zaboravila, kada su oni imali te baš malo češće svađe, ona je u tom periodu bila u ciklusu. I ja stvarno to opravdavam, te njene promjene raspoloženja, plakanje, to što je bila malo emotivnija, malo i besnija. Kroz to, zato što ja znam isto da meni nekad dođe kada sam u periodu, da imam tako nešto... Čekaj, Brana, ti si ustala pričaš ovdje o ciklusu. Ne, da opravdavam neke njene kroz te, da kažem, hormone. Eto, oni se posvađaju oko gluposti i to sve se dešava samo zbog crnog stola. Zašto ona dobila ovu etiketu ili onu? Zato što nju sve pogađa, ona sve nekako srčano doživljava, sve jako nekako široko tumači i to. Oni ovako stvarno nemaju nikakav problem. U posljednje vreme provodim malo više vremena sa njima i stvarno imam prilike da vidim. Tako da smatram da samo treba malo da onako što čuje i ovde da ne shvati sve tako srčano, da ne uzima sve k srcu. I oni ne bi imali, evo, kao što sad... Ti si pametna za sve, a za sebe nisi. Kako to? Mislim, ja razumijem te, ali ili ti prođe za neko... Znaš kako kad, Ivana? Da si u ciklusu i nisi. Kako kad i meni dođe. Aj, dobro. Hvala. Irmo, dobar dan. Dobar dan, Ivana. Znači šta, iskreno da ti kažem, ne znam šta bi ti rekla, nešto mi te teorije zavjere padaju u vodu.
s obzirom da smo mi svi gledali ove klipove kada su bili, o, znaš ono, kada se čupala za kosu, a sjedi Dejan i puši, jebe se njemu na lazy bagu, kao Aleksandra, šta ti je, znaš ono, vještački, tako da mi to sve pada u vodu i jutro sam gledala to ona jedva nešto iz kreveta. Mislim da su se nekako gušili u ovom svemu, svjesni su oni nekim stvari, onaj, ali eto, znaš kako, ostalo je još malo do kraja realitija, ja sam svjesna onaj da ljudi ljudima radi mozak 300 na sat. Samo kosa se bubila. 300 na sat i šta su spremni da urade i na šta su, ne samo oni, mnogi ovdje, a ja ću polako krenut ću ja da upletem, nego znaš ono, malo sam se umorila. Ali svjesni su jedno i drugo da nema od toga ništa, da kad izađe o tome Dejan prvo mora, pošto se pomirio sa roditeljima, da onaj pita roditelje za Aleksandru šta misle o tome. Sigurno. I ona kaže da bi njoj bilo okej da se on odluči za... Za roditelje, da, da, on joj je to okej. Uopšte ne planiram da komentarišem. Ljudi koji su već jednom zbog toga izgubili sina, kako da ne, sad će opet da mu govore, pa nije on dečko mentalno zaostao, da mu opet mama, brat, tata biraju djevojku. Hoće. Pa da, ti to ne znaš. Pa ja pretpostavljam. A vidi, onda će opet izgubiti sina. Onda neće. Treba opet da kažem neće. Marš svi. Neće, jer to nije ta ljubav. Jer, pričaj što misle da će biti. Da mi to je super, odakle nije to ta ljubav. Znači, čovjek je... Da naravno, da jednu govora. Nije tačno, nego je to ta ljubav. Vas boli, da nije to ta ljubav. Nebitno, to, ja im smatram da nisu jedno s drugo od početka to govorim. Mi mislim da će ljubav propasti, ali... U ovoj, gdje ti pričaš, čovjek koji je jednom zakladio odnose zbog svog izbora, da li ti misliš da su ti ljudi ludi, da će ponovo dozvoliti koga god njihov sin izabere, oni će prihvatiti a da ne bi izgubili ponovo sina. A nije problem da njih sina. Samo, prekinuo si me. Problem je u Dejanu, što ni Dejan ne može da se nosi sa nekim stvarima vezano za Aleksandru. A otkud ti to znaš? A zato što znam kako radiš, ovdje pričaš totalno, morališe, non stop, svaka drugi mu je komentar, šta samo narašta. Čuje. A kada je Dalila bila u pitanju, sve je to palo u vodu. Razumiješ? Totalno je kontradiktorno. Cijela druga priča bila. Da, i zajebao se prvi put i evo sad shvatio da hoće da bude drugačiji. Šta je problem? A šta ti misliš, je moguće to? Pa jebi ga, otkud znam. Kako dva totalno, imamo dva, jedan Dejan koji je bio s Dalilom, a jedan koji je s Aleksandrom. Moguće je, ako si se zajebao prvi put i doživeo šta si doživeo. Dobro, nismo ni u svakom odnosu isti. Da, naravno. Dobro, da, drugačije je skroz ponašanje. Ovdje je on dominanta naređuje. Tad ustaješ toliko jedan, da mu nije smio da pisa. Od njih dvoje zavisi da će oni uspjeti napolje. Ne zavisi ni od tate, ni od mame, ni od pere, ni Žike, Mike. Ako on nju bude nervirao napolju, možda ona njega ostavi. Ako ona njega bude nervirala, pravila mu probleme, on će nju ostaviti, to su normalne stvari. Dobro, pričamo mišljenja, šta ti misliš? Znaš, pa evo, to mislim, to zavisi od njih dvoje. Ne, ne može... Pa po ovome što si do sad gledao, to? To što ja mislim da neće uspjeti, naravno, kao i većina parova u realitiju. To je svima jasno. Redko koji par, nisu i uspjeli ni prošle veze u realitiju, eto, njemu brat nije uspio iz realitija, pa eto. Redko koje, na osnovu toga, redko koja veza iz realitija opstane. Ali hoću ti kažem, sigurno njegovi neće sebi više dozvoliti da se mešaju u njegov izbor, makar bio ne znam kakav. Najgori u tom. Da, jer su već jednom to uradili i ostali su bez toga da čovjek nije bio kod kuće 5 godina. Naravno da oni ljudi to neće želeti. Ja o tome pričam. Ne, razumijem, ali Miki, ja to sve... Dobro, vi ne znate ništa ovdje, pričate mišljenje, naravno. Druge stvari. Ne, ti si to rekla da naravno. Nadovezala sam se i na tu priču, razumiješ. Ali činjenica je to da je ona prva ovdje kukala i puštani su klipovi, da ona ne zna da li će oni biti zajedno, da će on nju sigurno ostaviti. Prvi je ostaje ovdje pričao, ja moram svom životu da se posvetim. Okej, biznis. Šta ona to radi? Mislim, mene da pitao, ja bi znao. Zbog čega bi oni bili protiv Aleksandra? Mene da pitaš, ja znam prvo zbog njene prošlosti, koje su bili... Zvini, a koja je prošlost njegova? Čekaj, pa sigurno... Možda je njena mama protiv Dejana, ako ćemo gledati... Možda. Ni to nije, nikad se to ne zna. Da li on može? Ali, s obzirom na činjenično stanje i sve do sada što smo znali i što se izdešavalo, nikako meni to ne miriše na neku pozitivu. Vidi, ni meni, voljela bi ja da grešim, ali čisto sumnjam, jer kažem ti, Aleksandra ovdje priznala, ustala. Ja ovdje samo baratam činjenicama, razumiješ ima? Vi komentarišete na osnovu onoga što ste vidjeli ovdje, čuli. Ništa drugo. Ja sam ovakva, ja sam onakva. Bez obzira kakva je Dalila, šta ja mislim o Dalili trenutno i za moju njenu situaciju.
mnogo su drugačije, razumiješ, u tom nekom, to je nekoj svojoj prošlosti. Pa mi nikako tu ne ide, razumiješ? Nikako mi to ne ide. Ali ima, kad završimo s nekim, ne tražimo da bude istina. Ne, pa ne. Jer da, da nam da. Kao to ima stvore, oni si ti isto rekao da nema ništa od toga. Irma, ja ti odgovaram logično na to, je nešto sam ja rekao. Da. Irma, da svoji momci svi pa bili na istom kalu. Pa, je, pa kako ti onda ovo jeste? Čekaj, jer svoji momci svi bili na istom kalu. Ne. Pa onda? Ne, nisu. Ali, tu nema veze kalup sa, razumiješ, sa onim što ja nosim, sa sobom i šta će moji roditelji da kažu. Razumiješ, mogu ja dovesti, ja sam imala dečka, pred njima, kada sam kažem moja keva, pa ti dosadan kašmutanko. Prošlo pola sedam za dom. Istina. Tako je. Ali, on je totalno drugačiji kad baš ono voli. Ovo je onda neki drugi deo. Što on sad to sazra? Hvala za drugari, bili ste divni. Ne, ne, ne. Prvi je pričao ovdje za njegovu tu djevojku s kojom je bio jako dugo i ona je nešto to uradila mu. Ovako, onako. Volila bi ona da sedi sa Džokarom. Nikako mi se ne podudara ta cijela priča. Ali dobro, one, evo, komentari sam ću ja. Izvoli, se podudara. Irmina priča, 9 mjeseci konstantnog komentarisanja meni. Jutros, Dragović, de ba, daj malo, nas pi ulje, spečem jaja. De, ja joj dam ulje. De, Dragović, ba, daj mi. I ona traži ja hranu. Pa, Irma, ali, daš da hranu. Evo, da li se to poklapa? Pa ja ne bi od takvog govnara ništa tražio. I ovdje u suštini od tog ništa ni ne tražio. Ja nema. Slušaj, Ivana, ovdje sam se ja napamtila kao Isus Krst. Ovdje su to je istina. Non stop pali budžeti, to je tačno. Pa nema veze tu samo s budžetom. Pa ima i kad dobije veliki isto nema ništa. Ja znam ovdje šta sam ja podnio. Ja znam šta sam kaže ja Sandra podnio. Da i sve vređaš pa im tražiš sve živo. Ma najmoć, šta je ovo uvreda? Ovo uvreda bilo. Ja sam ja juče ustala da iskomentarišem situaciju, čovjek me napade, poče da aludira moje moje pravo. Izvini, rešiš ga, ima li ovo svoje forsiranje priče s Anđelom kao jedine pozitivne priče za reality da bi ja tebe pozitivno onaj komentarisala da bi ti možda... Vidiš, vidiš što radi, onda ti ne možeš da ti gaju, pa ne znam, ne možete da se zajebavate sa mnom. Maj, vidi, ja sam mama za reality, ne možete da se zajebavate sa mnom. Irma nije, Irma nije pozvana na rođendan. Ja me kapiraš, ja ne znam što sam na to ti probao. Ja znam što sam ja ovdje prošla, ja sam se ovdje naplatila koji su skrsi u ovom reality. Ali ti nemoj da misliš da narod ne može tvoje mišljenje, možda te ovdje pocenjuju u napolju. Ma nema to veze. Ali ovo, nemojte da mi vređa priča sa Anđelom i sa ovim, sa Rešićkom i še moj inteligencij. Za drugari, hvala vam, bili ste divni.